I ovog leta, nažalost, govorimo o saobraćajnim nesrećama na putevima u Srbiji, jer samo za vikend u njima je poginulo 9, a povređeno je čak 100 ljudi. Ono što razlikuje ovo od prethodnih godina je što su ranije učesnici bili uglavnom stranci i to na autoputu. Ovih dana to nije slučaj. Da li je reč o vrućinama, nepažnje ili nečemu drugom? O čemu sada treba da govorimo? Dobar dan, poštovani gledalci. Ja sam Nataša Đulić-Banović, a gosti OKA su Vladimir Rebić, direktor policije, i Damir Okanović, direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja. Dobar dan i dobrodošli. U toku emisije čućemo i naše dopisnike. A svemu ovome dodajemo i to da je sinoć u saobraćajnoj nesreći kod Pljevalja povređena 41 osoba, među kojima su i srpski državljani, da je autobus letao s puta posle sudara u blizini sa automobilom u blizini termoelektrane Pljevlja, da su povređeni i srpski državljani zbrinuti u Pljevaljskoj bolnici i upućeni u Prijepoljsku, odnosno Užičku bolnicu. Gospodine Rebiću, u kontaktu ste, pretpostavljam, sa kolegama u Crnoj Gori. Imate li još neke informacije? Tako je, praktično od ranog jutra sam u kontaktu i sa crnogorskim direktorom i kolegama koji su sa lica mesta dali konkretne podatke. Mogu da kažem da je ovo puka sreća da su posledice relativno povoljne po putnike. Nema životno ugroženih. Ja mislim, oko 40 lica je povređeno. Od toga 5 je prebačeno u Prijepoljsku bolnicu. I danas, u toku dana, sam se još 2 čuo sa kolegama u Crnoj Gori, tražeći punu informaciju da li nekom od naših državljana treba neka medicinska pomoć da obezbedimo. Međutim, prema svim informacijama, oni nisu životno ugroženi. Do saobraćaja nezgoda je došlo ne krivicom vozača autobusa, inače radi se o crnogorskom prevozniku, već vozača putničkog automobila koji je pod dejstvom alkohola prešao u suprotnu traku. Vozač autobusa je pokušao da izbegne direktan kontakt, sleteo sa puta, 2 se prevrnuo i pao na, opet puka sreća da je pao na saobraćajnicu kojom u tom trenutku nije prolazilo šinsko vozilo. Zaista su mogle biti nesagledive posledice i možemo biti srećni da naši državljani ovom prilikom nisu izgubili život. Kažete puka sreća, nažalost, evo za vikend da se vratimo ovoj prvoj, kažem, temi koju su pomenuli na početku. Mnogi nisu imali sreće ovog vikenda i mi svake godine govorimo u leto negde o temi saobraćajnih nesreća i umemo i da kažemo ovako nešto nismo videli, ali da li su ove godine posledice ove nešto dramatičnije? Pitam vas i kao nekadašnjeg načelnika saobraćajne policije, možete da uporedite, pretpostavljam. Pa jako je teško raditi analize i upoređivati periode na godinu za godinu, jer to nije realno stanje. Mi moramo da sagledamo situaciju u nekom duže vremenskom periodu. Ukoliko mi dozvolite, ja bih samo za naše gledalce napravio jednu retrospektivu stradanja na srpskim putima. Od 1980. se vode zvanični statistički podaci o stradanjima u Republici Srbiji. I da kažemo da je početkom 80. godina ta brojka se kretala između 1800 i 1900 poginulih na srpskim putima, da bi 1990. izašla na maksimalni 1995. Kasnije je taj broj negde varirao do 1200, kada smo u 2001. godini značajno povećali novčane kazne, i to je bio prvi put onako jedna šok terapija koja je doprinula tome, pre svega ta činjenica je doprinula tome da se u sledećoj godini broj poginulih u saobraćajnim nezgodama smanjio za negde 400. Kasnije imamo jedan period od gotovo jednu deceniju gde se brojka kreće između 1200-900 da bi u godini koja je prethodila donošenju novog zakona, zato što su mediji izuzetno dugo, gotovo pola godine, sprovodila kampanja, pozitivna kampanja o novom zakonu, gde se te godine broj poginulih smanjio na 900, a u sledećoj, na 800, izvinjam se, a u sledećoj, kada je zakon primenjen, spustio na 660, i od tada do, evo, ove godine se taj broj kreće između 600, odnosno 536, koja je bila najpovoljnija 2014. i prošla je takođe bila relativno povoljna sa 547. U svim tim godinama praktično su letnji meseci bili najopasniji i najpogubniji za učesnike u saobraćaju. Činjenica da u nekim od tih meseci, kad pričam o ovim godinama gde su bila najveća stradanja, ginulo između 250 i 300 učesnika u saobraćaju za jedan mesec. Sada je ta situacija značajno povoljna s obzirom da sada gine mesečno između 40 i 60, zavisi kako koji mesec. Evo, malo I to su one brojke koje, nažalost, dobro, moramo da pomenemo. Nezahvalno je govoriti o brojkama. Kada dok god imamo jedan ovakav život, vikend, možda nije ni korektno pričati o brojkama, ali prosto kada radimo neke analize, mi se moramo u tom smislu poslužiti se jednostavno statistikom i konstatovati
E sad, koji su razlozi, šta treba uraditi dalje da se to pomenemo? O tome ćemo uskoro, da. Gospodine Okanoviću, rekli smo, obično kad su letnji meseci, stranci učestvuju u velikom broju nezgoda. Ovaj put, međutim, drugačije. Da. Mi smo prošle godine, 2018. dakle u aprilu, imali značajne izmene Zakona o bezbednosti saobraćaja. To su bile dobre izmene, kazne su znatno pooštrene. Međutim, mi smo tada ukazali na to da će taj efekat pooštrenih kazni imati neki ograničeni vremenski domet. Dakle, u roku nekih 6 do 12 meseci vozači i ostali učesnici u saobraćaju imaju taj neki strah od kazne, a to se onda polako topi i vraćamo se na staro. I tada smo isto istakli značaj kampanje, odnosno značaj sistemskih aktivnosti na tome da se menja svest. Dakle, vi pooštrenim kaznama ćete nekoga primorati da promeni ponašanje. Primorat ćete ga da veže pojas, primorat ćete ga da spusti nogu sa gasa, da nese da pije za volan. Ali mu niste promenili svest. On i dalje razmišlja kao što je razmišljao pre 2, 3, 5, 10 godina. I onda, kada on shvati da nema baš policajca na svakom ćošku, da nema baš kamere na svakoj banderi, onda on polako se opušta i vraćamo se na staro. Šta je, šta je rešenje? Tako je, ali šta je rešenje? Nijedna država na svetu nema toliko policajaca da može da pokrije svaki put, svaku saobraćajnicu, svaki sokak. Ali u državama koje imaju dobre rezultate, radi se na unapređenju svesti. Dakle, mi moramo da obrazujemo učesnike u saobraćaju, da vodimo vrlo jake medijske, pre svega televizijske, internet kampanje. Vi morate da budete, da tako kažem, i brutalni. Ne možete nekome ko 30 godina ne vezuje pojas na zadnjem sedištu da ga ubedite da sad počne da ga vezuje time što ćete mu reći apelujemo na vas da vezujete pojas na zadnjem sedištu. To se tako ne radi. Dakle, moramo da imamo na ekranima vrlo brutalne scene, moramo da imamo vrlo jake i efektne kampanje, moramo da podižemo nivo svesti i naravno da ne zaboravim, moramo imati značajno više sadržaja i saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja i u vrtićima i u školama. I pričat ćemo dalje o tome, a sada da razgovaramo s našim reporterima iz Kruševca i Zrenjanina. Dakle, u selu Vratare kod Kruševca dve osobe su poginule kada je traktor sleteo s puta i prevrnuo se. To je vest koju smo dobili jutros. Tamo je naša Ljiljana Rajičević. Ljiljo, šta se desilo? Ova nesreća, nažalost, sa smrtnim ishodom dogodila se na poljskom putu udaljenom nekih kilometar i po od prvih seoskih kuća. Kako smo saznali, muškarac star 70 godina upravljao je traktorom. Na blatobranima su se vozile njegova ćerka i supruga. Vukao je prikolicu sa sejnom i izgubio kontrolu najverovatnije. Skrenuo sa puta, prevrnuo se, a traktor je pao na njega i supruga. Tako da su oni poginuli na licu mesta, dok je ćerka skočila i, koliko znamo, povređena je sa lakšim povredama. Ona je bila u nesvesti, tek kad se probudila, otrčala je do tih prvih kuća, pozvala pomoć, ali, nažalost, njenim roditeljima u tom trenutku nije bilo pomoći. Ono što još znamo da je ovaj čovek koji je upravljao vozilom, 70-godišnja, koji je imao srčanih problema, obdukcija će pokazati da li je u pitanju možda neki zdravstveni problem ili je jednostavno izgubio kontrolu nad traktorom jer je u pitanju put pun rupa koji je i bio klizav zbog kiše. Nataša? Ljiljo, sezone poljoprivrednih radova, koliko su česte ovakve situacije? Prema informaciji koju smo dobili iz policijske uprave Kruševac, od početka godine do danas bilo je 13 saobraćajnih nesreća u kojima su učestvovali vozači traktora. Najčešći uzroci su neosvetljenost vozila, zatim neadekvatna signalizacija, neposjedovanje rotacionalnog svetla i upozorenja da je reč o vozilu koje je sporo, naravno i ispravnost samih traktora. Inače, da dodam da je proteklog vikenda u Kruševcu bilo 6 saobraćajnih nesreća sa više povređenih i ova dva smrtna slučaja. Hvala, Ljiljo. A vozač traktora bio učesnik u nesreći u opštini Žitište. Vozač motora i njegov suvozač poginuli su u sudaru motora i traktora koji se desio u noći između subote i nedelje. Tamo je naš Mile Novaković. Mile, koje su nove informacije?
Negde na stotinak metara od ovog mesta gde se mi nalazimo dogodila se ta teška saobraćajna nesreća u kojoj su Ljubomir Marinković i Dejan Totić izgubili život vozeći motor. Oni su udarili u traktor koji je vukao poljoprivrednu mašinu, presu za slamu i na licu mesta su izgubili život. Kako smo danas saznali, u zrenjaninskoj policiji očekuje se da do kraja dana učesnik u toj saobraćajnoj nesreći sa smrtnim ishodom, vozač traktora, bude predat osnovnom javnom tužiocu na dalje postupanje, na dalji postupak. Nismo još uvek dobili zvaničnu informaciju da li će mu biti određen i pritvor, ali sudići po onome što se može nagađati, znači ovih dana, od juče i danas, verovatno će se to i dogoditi. Što se tiče ove same saobraćajne nezgode, danas su nesreće, tačnije danas se u Srednjem Banatu su dva najčešće pitanja šta se to dogodilo pa da dvoje mladih ljudi krenu u to doba, dakle oko 2 sata i 30 minuta motorom ovim putem i šta je radio traktor u to doba na njivi. Kako nezvanično saznajemo, traktorista je želeo da ide na njivu da radi, dakle da izbegne kišni dan i da što pre završi svoj posao na njivi, da ga ne zatekne kiša, i zbog toga je u to doba krenuo na njivu upravo ovim putem. A kako smo do sada saznali, bio je neosvetljen traktor i neosvetljena poljoprivredna mašina, što je takođe veoma opasno, posebno u vreme poljoprivrednih radova. Nataša? Da, Mile, kakvi su uslovi inače za saobraćaj na toj deonici puta? Ova deonica puta od izlaska iz sela Torak do Novog Itebeja duga je oko 5-6 km i to je potpuni pravac. Dakle, ovde svi koji malo brže voze mogu da imaju takođe i problema što je ova deonica puta veoma loši asfalt, tako kažem, bankina je loša, tako da je to jedan od problema koji se može videti na ovoj deonici puta. Sa druge strane, mi smo za evo sat vremena izbrojali negde oko 70 automobila je prošlo ovom deonicom, što i nije tako gust saobraćaj, priznaćete, verovatno je to jedan od uslova zbog čega se ljudi opuste i kažu nema ovde problema, ovde se može lako voziti. Međutim, nikad se ne zna šta se može dogoditi i upravo je to jedan od razloga zbog čega se dogodila ova teška saobraćajna nesreća. Hvala. Nataša. Čuli ste Ljiljanu Rajičević i Mileta Novakovića. Hvala vam najlepše. Dakle, evo, čuli smo šta se dogodilo. Kakva su pravila zapravo za poljoprivredne mašine na magistralnom putu? Pa generalno pravilo jeste da saobraćaj ne voli iznenađenje. Dakle, nije dobro da iznenadite nikoga time što učestvujete neosvetljenu saobraćaju, pogotovo u noći u uslovima smanjene vidljivosti. Nije dobro da iznenadite nekoga tako što ćete promijeniti saobraćajnu traku, a niste uključili žmigavac. Kada pričamo o poljoprivrednicima, nažalost nije retka scena da vidimo potpuno neosvetljen traktor, potpuno neosvetljeno zaprežno vozilo na traktoru. Poljoprivrednici se često pravdaju da obeležavanje traktora iziskuje neka sredstva i da oni nisu u prilici to da priušte. Međutim, gledajte, rotaciono svetlo za traktor možete da nađete po ceni od 1000 dinara. Neko će reći, pa zar je bitno koliko košta, svakako je život skuplji? Jeste. Ali, kažem, nije to neki izdatak. Dakle, stavite tu rotaciju pobogu. Možete staviti one treptače za bicikl u radnjama, one koštaju 250-300 dinara. Dakle, nemojte predstavljati iznenađenje za ostale učesnike u saobraćaju i imajte na umu da ukoliko dođe do saobraćajne nezgode, ukoliko neko pogine, prosto ne možete da se opravdate ni, što se kaže, ni pred narodom, ni pred Bogom zašto ste neosvetljeni izašli u saobraćaju. Ovde je očigledno krivica, bar nam je tako i Mile rekao, na vozaču traktora. Ali uopšte govoreći što se tiče vozača motora, ponekad imam utisak da oni brže voze od automobila, iako kada dođe do nesreće, oni su prosto ranjiviji. Kako se to sprečava? Mi smo u nekom prethodnom periodu sprovodili određene kampanje, pre svega sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, koja dosta pažnje polaže prema svim vrstama ranjivih učesnika u kategorija u saobraćaju. I činjenica je da vozači dvotočkaša, pre svega motocikala i mopeda, vrlo često znaju da, što Damir kaže, prosto ne budu viđeni od strane drugih učesnika u saobraćaju, pre svega zbog brzine kojom se kreću. Neretke su situacije gde
ti vozači se kreću putima sa prvenstvom prolaza i smatraju da ako su na glavnom putu imaju apsolutnu prednost i vrlo često ih vozači koji se uključuju sa sporednih puteva, pre svega su to sporohodna vozila, ne vide ih i na vreme ne mogu da percipiraju kojom će se brzinom oni pojaviti. Verovatno je to u ovom slučaju jedan od razloga saobraćaja nezgode i zbog toga je činjenica da ako treba nešto da analiziramo, možemo reći da su otprilike 50-50% oni izazivači saobraćajnih nezgoda ili su pak drugi zbog svojih propusta doprinuli da oni stradaju u saobraćaju. U svakom slučaju je neophodna pre svega pažnja vozača na dva točka da oni poštuju propise i da omoguće drugim učesnicima da ih vide. Pogotovo u gradskim uslovima gde se vrlo često dešavaju saobraćajne nezgode zbog činjenice da se oni, ajde kažemo, provlače između vozila, između traka i na taj način sebe na određen način čine nevidljivim za druge učesnike u saobraćaju. A šta znači recimo to kad se kaže ovo je kritična tačka, pa onda noć? Pa da li mogu da se obezbede sve te kritične tačke? Ovde zapravo govorimo o nekim putevima gde pretpostavljam, sami ste rekli, ne može policija da se nađe na svakom mestu, u svakoj ulici, na svakom putu. Da, pa deonice puta, odnosno tačke na kojima se dešavaju saobraćajne nezgode više nego na nekim ostalim tačkama, ne možemo baš pripisati samo krivici vozača. Tu mogu da postoje elementi puta. Znači, obično se radi o elementima puta i to se može otkloniti. Dobro je što se u posljednje vreme radi na praćenju i takozvanom upravljanju crnim tačkama. Međutim, moramo da imamo u vidu da su ipak najveće crne tačke u našim glavama. Moramo to da menjamo. Ponavljam, jake medijske kampanje, ako trebaju brutalne. Dakle, da iskoristim sad priliku, pošto smo mnogo ljudi izgubili u posljednje vreme, generalno, ali pogotovo u posljednje vreme, samo zbog toga što nisu potrošili svoje 2 sekunde da vežu sigurnosni pojas. Dakle, ako udarite u neku prepreku brzinom po znacima navoda samo 50 km na čas, to je po svim zakonima fizike, dakle, ovo nije neka stilska figura, znači, po zakonima fizike, to je kao da ste, znači, recimo, uzeli ovu čašu, pustili sa 10 metara visine i u trenutku kad ova čaša dotakne tlo, ona je razvila brzinu od 50 km na čas. Dakle, ako niste vezani, udarite u neku prepreku sa 50 km na čas, nepokretnu, to će biti kao da ste pali sa 10 metara visine. Šta će se desiti? Vrlo verovatno, a sa 60 gotovo sigurno. Doći će do naprsnuća jetre, imaćete unutrašnje krvarenje, spolje nećete imati nikakve vidljive povrede. Kada dođu ljudi oko vas da vam ukažu pomoć, reći će dobro je, nije mu ništa, čitav je, a onda ćete posle sat i po vremena izgubiti život u najstrašnijim mukama jer ćete imati unutrašnje krvarenje. I to govorimo o pojasu i na prednjem i na zadnjem sedištu. A na zadnjem sedištu je još strašna situacija zbog toga što ukoliko pozadje niste vezani, onda ne samo da vi možete da smrtno stradate, već da usmrtite ovog ispred vas. Ajde da se vratimo onih 10 metara visine i 50 na sat. Dakle, ako pri toj istoj brzini udarite u neku nepokretnu prepreku, vi ćete delovati vašim telom na ovog ispred sebe kao da ste sa njega pali sa 10 metara visine. Nastavit ćemo, naravno. Sada su na vezi dopisnici RTS iz Kragujevca i Šapca. Juče se desila i nesreća kod Batočina u kojoj je jedna osoba poginula, a 7 ljudi je povređeno. Tamo je Nevenka Ćelić. Nevenka, ima li još detalje o nesreći? Nataša, upravo tako. Mi se javljamo iz Rogota, naselja u Batočini, u kojem je juče došlo do teške saobraćajne nesreće u kojoj su učestvovala 4 vozila. Naime, muškarac iz Požarevca koji je upravljao vozilo marke Mercedes kretao se iz Kragujevca prema Batočini i za sada neutvrđenih razloga prešao je u suprotnu kolovoznu traku. Udario najpre u Alfa Romeo, zatim u drugi Mercedes. Vozilo koje se kretalo iza njega u pokušaju da izbegne sudar, skrenulo je na bankinu i završilo pored puta. Muškarac iz Požarevca, star 47 godina, preminuo je na licu mesta. Ono što je novo, to je da je sudija koji je vršio juče uviđaj u saradnji sa kragujevačkom policijom naložio obdukciju njegovog tela. Obdukcija je izvršena, ali rezultati još uvek nisu poznati. Ono što su nam saopštili iz osnovnog javnog tužilaštva u Kragujevcu jeste da su osobe koje su učestvovale u sudaru iz Požarevca, zatim iz Smedereva i iz sela Ribare kod Jagodine. U saobraćajnoj nesreći povređeno je 7 osoba, svi oni smešteni su zbrinuti u Kragujevačkom kliničkom centru. Među njima je jedna trudnica i jedno dete i predlažem da čujemo kakvo je njihovo zdravstveno stanje.
Ono što moram da kažem da su za sada svi hemodinamski stabilni, imaju grudno-hiruške povrede, dakle radi se o teškim telesnim povredama sa frakturama rebara, sternuma, bez dislokacija, bez torakalnog kapka. Jednu ženu observiramo i pratimo, ima lacerokontuzne povrede jetre, pratimo njene parametre i možda će biti za operacionu salu. Za sada su, kažem to, teške telesne povrede, ali van životne opasnosti. Nevenka, kakav je bilans ove godine kad je reč o nesrećama na putevima u Šumadiji? Nataša, za prvih šest meseci na teritoriji policijske uprave u Kragujevcu, koja pokriva celu Šumadiju, dogodilo se oko 460 saobraćajnih nezgoda u kojima je 7 lica poginulo. Prema podacima iz policije, najčešći uzroci su prekomerna brzina, zatim nepoštovanje prava prvenstva i vožnja pod dejstvom alkohola. Nataša, toliko od nas iz Batočine. Hvala, Nevenka. Kod Šapca se dogodila još jedna teška nesreća u kojoj su pre dva dana također stradali mladi ljudi. U mestu Tabanović poginule su tri devojke i mladić, svi starosti između 18 i 20 godina. Tamo je Gordana Manjančić. Goco, kakvih vesti ima dva dana posle nesreće? Nataša, muki i neverica u tri mačvanska sela ovde u Tabanoviću, gde se dogodila tragedija, odakle se sada javljamo, zatim u susednom mačvanskom Pričinoviću, gde je juče sahranjena sestra od devojke koja je upravljala vozilom. Danas su sahranjeni njihovi drugi i drugarica, a u mačvanskom selu Klenju i četvrta nastradala. Povodom tragedije, telegrame dubokog saučešća porodicama uputio je gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović u svoje ime i ime svih građana, uz očekivanja da će svi učesnici u saobraćaju više poštovati propise, a nadležni pooštriti mere bezbednosti. Podsećamo da se ova teška nesreća dogodila u subotu, nešto pre 5 sati, baš na ovom mestu, dakle se sada javljamo, i da je iza sada još neutvrđenih razloga vozilo marke Ford Fiesta sletelo s puta i udarilo u betonski stub javne rasvete. Na licu mesta poginule su 4 osobe, starosti između 18 i 20 godina, kao što si rekla, 3 devojke i 1 mladić. Jedina preživela je 20-godišnja devojka koja je upravljala vozilom, i ona je, zahvaljujući brzoj reakciji hitne pomoći, prevezena u urgentni centar i sada je na odeljenju intenzivne nege opšte hirurgije u Šabačkoj bolnici. Prema poslednjim informacijama, ona je u stabilnom stanju i o njoj brine tim lekara. Nezvanično saznajemo da još nije svesna epizode koja se dogodila za vikend. Ovi mladi ljudi vraćali su se iz noćnog provoda i nezvanično saznajemo da je uzrok nesreće prebrza vožnja. Nataša? Goco, reci samo još, da li je mesto gde se desila nesreća poznato kao neka kritična tačka, možda ne? Meštani Tabanovića su nam u razgovoru rekli da su se u više navrata žalili šabačkoj policiji, posebno oni koji žive uz glavni put. Kažu da se osjećaju nebezbedno, da se ovuda kreću vozila velikom brzinom, da je najbezbednije, nebezbednije tokom leta kada se mladi ljudi, povratnici iz inostranstva, vraćaju u zavičaj, voze skupocena vozila, razvijaju veliku brzinu i kažu da se ovde čak i utrkuju. Inače, prema zvaničnim informacijama iz Šabačke policije, u poslednjih 6 meseci ovde su se, osim ove, dogodile 3 saobraćajne nezgode u kojima je povređeno 7 osoba, 4 teže i 3 lakše. Nataša? Hvala, Goca, najlepše na ovom javljanju. Gospodine Rebiću, ovo što se desilo kod Šapca, mnogi su i najteže doživali možda ovog vikenda. Kakav je vaš komentar? Osim užasne tragedije za porodice i za nastradale, neka naša prva analiza mora svakako biti ono što nas zakon obavezuje, to je da upravljač puta izvrši jednu adekvatnu analizu doprinosa puta, to je saobraćajne nezgode. Ja se nisam konkretno bavio u ovom trenutku, nemam te podatke, ali nadam se da će nadležni vrlo brzo uraditi tu analizu i proceniti koja je vrsta doprinosa puta i da li ima uopšte, apropo ove priče, na šta su građani ukazivali. A svakako je ono što nas posebno opterećuje u letnjem periodu činjenica da se našim magistralnim putima odvija izuzetno heterogen saobraćaj. To je nešto sa čime svi učesnici u saobraćaju moraju da budu upoznati i da percipiraju tu činjenicu, a to je da ćete na jednom putu
putu u isto vreme susresti i putnička motorna vozila koja mogu razviti izuzetno velike brzine, teretna, komercijalna vozila, traktore, radne mašine, bicikle, pešake. To je jedna situacija gde praktično svaki od tih učesnika u saobraćaju za sebe mora da ispoštuje propise i najčešće i dolazi do stradanja u letnjim periodima na tim putima zbog činjenice da se oni jednostavno ne uklapaju jedni sa drugima. I mislim da je možda prilika da razmislimo o činjenici da se u određeno vreme, a to su dani vikenda, izvrše određene redukcije u smislu dostupnosti puta za sve učesnike u saobraćaju. Mi smo svedoci, mi stari smo bili svedoci 80-ih godina da su na državnim putima tokom vikenda bile zabranjene odvijanje saobraćaja za teška teretna vozila. Treba razmisliti naravno i o drugim kategorijama koje dodatno usložnjavaju saobraćajnu situaciju. Ovde su učestvovali mladi ljudi, nažalost izgubili život. Koliko, šta je potrebno? Vi ste upravo govorili o nekom sistemu koji treba mlade upravo negde od malena da uči tim saobraćajnim propisima. Na šta tu mislite? 2009. godine je usvojen zakon koji je sada na snazi, koji je predviđao da Ministarstvo prosvete treba u roku od 6 meseci da usvoji određeni pravilnik kojim će biti predviđen nastavni sadržaj iz saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja koji će se primenjivati u školama. Deca, odnosno mladi koji su stradali u Šapcu, u to vreme su imali nekih 6, 7, 8 godina. Sad zamislite da su ta deca koja su stradala tokom 8 godina u osnovnoj školi i još 3 ili 4 godine u srednjoj školi imali predavanja koje se tiču pojasa, koje se tiču brzine, koje se tiču alkohola i sl. Da li bi se ovo danas možda desilo? Dakle, mi smo za ovih 10 godina, koliko smo trebali i mogli da imamo saobraćajno obrazovanje i vaspitanje u školama, propustili da obrazujemo nekde oko 700.000 ljudi, toliko broj 10 generacija. Dakle, mi moramo time da se bavimo. Ajde opet da se vratimo na domete represije. Najbolja do sada godina je bila 2014. godina kada je poginulo 536 ljudi. To je minimum od 1980. godine. I tad je policija, tad je gospodin Rebić bio načelnik uprave saobraćajne policije, tad je zaista policija pokazala sve svoje moći i sav svoj kapacitet. Ali manje od toga, znači ispod 500, u svu represiju i svu selu teško da možemo. Znači moramo da se bavimo saobraćajnim obrazovanjem i vaspitanjem, moramo da se bavimo medijskim kampanjama, moramo da menjamo svest ljudi. Dakle, ljudi prosto moraju da promene svoje ponašanje, ali ne zbog toga što se plaše kazne, ne zbog toga da ne bi platili 10 ili 20 hiljada ili dobili 3 poena, već zbog toga što će biti svesni da takvim ponašanjem mogu da postanu invalidi, mogu da poginu ili da nekog drugog usmrte. A kakav je, gospodine Rebiću, domet probnih vozačkih dozvola? Probna vozačka dozvola je dala određene rezultate s obzirom na činjenicu da već od uvođenja novog zakona smo imali određene restrikcije u smislu vremena upravljanja alkohola, u slučaju kada se radi o maloletnom licu i prisustvo nekog ko vrši nadzor nad tim vozačem. I mi u narednom periodu, odnosno mi smo procenili da bi određene dodatne mere koje su usvojene zakonom, ali se još uvek nisu počele primenjivati, već od, ja mislim, od septembra počinje, još rigoroznije, još više otežavajuće okolnosti za nekog ko je vozač početnik. I mi smo radili analize ponašanja tih mladih vozača, bez obzira da li su oni mladi po stažu ili su mladi po godinama. I u svakom slučaju smo procenili da su oni rizična kategorija i zbog toga je Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa NAVAK agencijom već, mislim, treću godinu unazad organizuje besplatnu po te mlade vozače obuku način upravljanja u rizičnim situacijama. Jednostavno, na jedan drugi način, dodatni način se edukuju. Imali smo odlične rezultate gde ti mladi vozači značajno drugačije postupaju. Poštuju propise. Tako je. I kada učestvuju sa saobraćajnim nezgodama, to su manje posledice upravo zbog nekih veština i promene nekih stavova. I mislim da bi možda jedno od tih rešenja bilo da se na dodatan način oni edukuju, a i ovo što radi Ministarstvo unutrašnjih poslova, učeći đake 4. i 6. razreda i od prošle godine i od prvih, značajno će doprineti. Vrlo kratko, na kraju smo emisije Savet za kraj. Kad smo sve ovo videli, što smo videli? Pa savjet za kraj bi možda mogla da bude jedna poruka nekog antičkog misleca koji je rekao: čovjek praveći grešku po grešku sebi stvara imaginarnog neprijatelja koga zove sudbina. Mislim da sudbine nema, da svako može pažnjom i poštovanjem preduprediti situaciju. Gospodin Okanović, vežite pojas. Hvala vam najlepše. Hvala što ste bili gosti Oka. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste nas gledali i ostanite uz RTS.